Ćao Lesa. Ćao Željko. Smiri se Lesa! Evo smirio. Pa stani si. Samo da stavim u što. Već snimamo. Okej, ajde, uzmiri se molim te. Nemoj se bebice, okej? Evo. Ja malo gledam TV dok se ti tu igraš kao mala beba, dok se ustavljaš. Okej, dobrodošli u GTA, vi kako izgledam? Kako ti čini? Dakle, super gledaš. Vidim gledaš malo televizor. Je. Neka bude uključen, ja ću ga spanem sada. Kako se stavlja? Gledaš što si kupio online. Čuti da. Kako gledam, kako si čini, ja? Kako si gledam moj lik? Opasan si mnogo. Samo da vidim. Mnogo si bre. Mnogo si. Okej, vidljivo vrte. Skini naočare, skini naočare. Znači imam dva outfit, okej? Okej. Znači safe, znači imam cool guy i cool girl zrak. A cool guy je bez naočara. Cool guy je bez naočara. Da. Da. Kako se čini, vrte? Ja znam ovako da ti nisi vidio mog lika. Mislim da si već jednom vidio ili... Ne, bez naočara da nisam. Ako ja. A njegove prirodne oči, ono su moje. Da, da. Uvijek kak je. Jeste. Svaka vidim ja. Vodim za kao. Okej, idemo malo u moj garaž. Šta ćemo da radimo, Aleksan? Malo će se, ne znam, šta hoćeš ti? Ajde prvo da uđemo u moje kola. Kako se čini moje kola, ej? Wow. Ja sam ih malo modifikovao. Modifikovao, nije da radio si. Da. Sad ću Transformers, a? Neće. A ne. Hvala Bogu na tome. Ne želim sad da se bijem sa robotima. Koliko imaš manje? O, money, dobro pitanje, čekaj sad ću da... Ili neki imaš trke, Da. 20 Pa imam- dinara. Pa u banci imam uglavnom 150.000, tako da... Da. Još uvijek ne znam na što da trošim pare, tako da... Oh my god. Da, Ti ovaj piše. da, znači imam sticky bomb, imam tako... To ti na engles, to ti znači da će ga raznešao sa sticky bombu. Samo da vidim još nešto, RP, znači 27 maltene, polako krećem 28. Tako da, imam cool call na to. Apartman može da bude bolji, da mislim na to. Ali pa ovako. Okej, šta misliš, da li da još se kupim pare ili da kupim nešto? Da li kupim neka skupa kola ili neki apartman skupi? Kupi da još pare, ne, prvo pogledaj apartman. Okej, da upravo si. Ali prije toga, hoćeš li da radimo neku trku? Moramo čekati da me, ali šta da se čekati koji pakao. O ne! Okej, Evo, koji stavi? Okej, znači ja ću da idem turbom. Okej, znači ja ću da uzubitim cijeli dio, okej? S mojim turbom. Ako dobro. O, turbo stavi. Nije baš bio neki, ali nema veze. Stavi. Tako iza njih. Znaš šta, ja mnogo volim trke zato što mogu da zezam ljude. Onako da ih gure kroz likicu i tako da vidiš. Maš. Da, hop. Jeee! Aj, odu. Aj, kažem, kad hodiš na to, Kako ideš brže od mene? ima stane, bude iza tebi kao hvata neki vrijeme. Ne znam kako to, zašto? A nemoj da hoćeš, nemoj. Budi ovaj lik. Ovaj. Ili ja. Malo se zbudno. Koji sve mi ne mogu. Aj, vela bude. Da, blin, ona je vrti spao dole. Ali tu može mi malo. Da, da. Sada smo četvrti, što je i ono. Matar. Da, znaš što sam zaboravio da kažem? Samo to imam, brate, kad si njen točak. Why? Okej, malo sam se... Imaš onaj glitch, Nije, nego kad si njen točak, tad imaš mnogo brže. Možda do toga. Da, ti, ali prije pokušati. Tu se da ne moram da bacimo... Kako bukno posle. Da li smo posle, čekaj, koliko nas imala? Ok, nismo, tu. Onda smo, recimo, ali ako gledaš u prvom. Da li ga vidjelo? Preko zida! Lako boss, brate, ajmo gledaj. Nemoj. Koma... Evo najbolji sam pomašao.
Ono! Gubit ćemo sve pari koje nismo Ja mislim da nije ni bilo šta da su loši. Evo go. Ajde, Željko! What? Kako? Ovo puta je bilo sve u redu, ne znam što. Pa nije na zadnji počet, može to tako. Ne znam. Zato me zatrpio. Ja sam želao nešto sa automobilom, mislim da je ovo. Ajde, to je što. Da. Okej, sad ću vidim malo. Ja, točno? Bum, okej. Malo da bum. Barem budemo... Mi smo, Gdje sam? A, ne znam gdje sad idem! A, malo zbunit ću ovo. Ne znam gdje trebam bijem, čekaj. I stvarno smo se izgubili, ne znam gdje trebam da idem dalje. Aha, okej. Da, sad smo kupali zadnji. Aaaa! Stigneš to bi ti 6 milijuna. Milina, a što je bilo ono kad si rekao ono kao da budemo peti? Ovaj. Koliko ste? A ne, još nije završeno sve. Ne, ali to je samo onako lično, to još nije. Oooo! Potpuno život. Evo, znači, tag like. Naivić. Ne, tag like je bio kad smo preskočili čitavom ređi. Da, umjesto da strepnemo, vidimo ko da smo neki tam pro, i vidimo lepo. Ide šifri, jedan točak, to da. To da! Stigne. Ovo je ovdje neki. Nemoj da poginješ, molim te, ko boli! Jedan točak, bravo. O, to! 5. mjesto, možda ipak ima šanse za nas. Nema. Da budemo Znam, peti. brate, kad tako skačeš i glitch mu sve ono kao, na zadnji točak imaš neki kao glitch da lebneš. Nije baš glitch, da kažem, nego je jednostavno da ubrzaš. Pa to. Dalje ovdje. Pa da, to nije ništa jednostavno normalno stvar. Nije uopšte za nuba kao što sam ja. 2 kruga jevo! Stavili 7 kruga jevo! 7 kruga! 7 kruga, Ja neću ovo da igram. Ovo, nema šanse ovo. Jer se menjamo na krugovi. Da. Ne. Nema šanse, ja ću još malo da igram ovo. Igraj, vrate. Ja ću još šuat kad uređem drugi, onda ću da završimo. Brate, malo kruga sve se terali. Da, sad sam malo, si vidio kako sam malo brži. Sad sam se navikao malo po ubrađivanju. Pa dobro, to je plantiš. Ma nije, nego samo bitno da znaš kako da koristiš ubrađivanje, znaš. A nekad kad ti mnogo brz krećeš ono... Evo stiga 4. mjesto tamo. Da, moje 4. mjesto, dođe 4. mjesto. Ali teško se ti nije. Ti uvađamo nekad. Imamo 7 kruga, mislim. Svako ima šanse da pobedi. Samo kad završam sa skriptom, to je... Okej, neko već promo, to je... Yes! Da preskočimo živi. Oooo, da! Ne, ja kako bi fan. Okej, pa ne dešava se baš svaki put da budemo tag life, oni. Ne, pa, shit. Okej, idemo opet. Ajmo, ima! Da preskočimo! Okej, ajdemo malo da preskočimo, ajde ipak će da izustavimo ovo, znaš kako gledam. Ne znam. Gdje si se joinao? Pa nisam siguran. Ovo što mislim da Gdje miš... si kolca? A, ti su tamo. Ja sam u stanu, okej. Okej, super. I treba ono ovdje i trebalo da bude neki stan za mene. Okej, shvatam, ovo je moja kuća. Okej, tvoja kuća. Ovo je moja, znači viš kako se pocepne, mora kupiti neki bolji apartman. Mora. A, brate, zaradi 400 kila. Da, ti zaradi. Misije kod Cijemjana. Ja obično Pa, radim... brate, misije koje ti najviše nanose pare, brate. Da, radiš jednu misiju. What? What the? Ujebate! Ču, dobro, glitch. Gdje su mi kadre? Gdje sam ja? Moja kuća je u kilometrima. Ne, evo ga neki igrač se dolazi po mene. No, shit! Ne, šta se djelo što učinio? Jebem ti, zašto sve silne mrze? Čekaj, dođi ti gospodin ovdje. Danas mi bio mnogo gori od tebe, sigurno. Puno me ovako, iz početka sve. Od treći put. Hvala ti se baš. Hvala ti se. Sve, bude te, okej. Znači sad ću
what streets they took. That's what connect us as people. Hey, well, at least you know what we got this great hip hop to see us through. Radio Los Santos. Brzo mu odlučimo u nekoliko sekundi. Idemo tap. Da. Ajde, idemo. Ne znam! Da, ajde, uzmi. Samo će ovako da nam vidi gdje stane. Ne, uzmi ta. Koje? Ta. Koja je boja? Jebem. Žuta. Okej, dok. Imaš dve pobeđene i... Šta ćemo? Face vam okej, evo ga. Možda smo trebali da uzmemo... O, ali baš sam prvo mjesto. Ti prvi startuješ. Da, dobro imaš prvo. Ali je treba. Ali hej, bolje što nego ništa, da. I plus imamo turbo sada, moram se potruditi da imamo ovaj mid-ide. Sad ćemo da izgubimo samo tako, evo vidiš, tamo ti pričam. Kako su vi spavnu ispred mene? Lagamo. Da znam, ali ipak. Evo, ovo je pao dole. Upoznam svog mišljica sada. Upoznam svog mišljica. Evo, vamos se ovo. O je, Ti najgore vati kad se gube. Evo najgore mušio. O je, 7. mjesto, nije loše. S obzirom što znam ti moj sreću. Ajde, prva perspektiva! Neka da ti. Pazi. Ne, desi me, izađi ti prvi. Da vas ti pomogao. Dobro je ovo potišao, ja sam... Uj, za dlaku. Okej, 8. mjesto za sada. Prvo perspektiva opet. Da se nigan sredi opet. Nije loš. Ovi ne znam koliko će izgledati, ne? Nije bitno, uglavnom odlično kolo nisu kao... Da, dobro, nema ih. Sada nikom ne. Da, sve dobro. Imamo mesto? Nije. Da. To je ono kao... Da. Ali bar sam jedan trenutku bio. Ali bar sam... Ne, toliko. Dobro. Da će ponovno. Ne znam gdje šta si dešavao? Fuck. No. Šta si dešavao? Ne, nisam ni vidio šta si desilo. Rekli smo ljudi da smo lupčine. Da, bar sam tu pozoran. Ja nisam stvoren za trk, ja sam stvoren za misiju. Znaš šta? Ja imam posle misiju. Da, ja sam ti god za misiju. To je kao što smijam malo. Ja privacim ako vam blizu nekome. Pa si bio pređi malo. Mislim, znaš, kad gupiš nekad trebaš da izezeš. Ovo ovaj. Nije nego, mi... Teško je skrenuti za novu mislim. Kola koje će biti teško. Treba da... Ja sam se imao gori. X80, on je sranje, brate, za večer. I ovo je mnogo zbuniš što treba da promeni kameru pravo. Tu su baš radni skills. Da, neko uvijek završavati. Pa baš smo, koliko nas ima da postoji? O, dobro, nije loš. Kako me nervira! Gledaj ovo. Ovo ide samo ovako pravo. To je problem. Nekad probaj samo, nemoj skači, čekaj probaj. Ne, neću. Ali preživi ovo. Je. Je. Ok, ajde imaš malo da probamo ovu putnu ruku. Ali ovo put po mojim pravilima. To je... 10-40. Udako smo. Da razvijemo. Sve više i više. Čuti, vjerno. Ko je ovaj? Da Bosna. Ne, idi play, ajde, nema vas.
Ajde, Vas troje, nikad. da, bar po to neke nadzor. Brate, uđeno, oh my god! Ono, Ja, svi lako. ono je kao treće mjesto, ali sam bio treće mjesto! Bravo Željko. Ok, koja ćemo sa kolom? Uvijek šta će. Ne znam, da li ovo je brže, ne znam što je brže, ovdje, Da ne gledam jer sve bukvalno, brže. ja bukvalno koji god kola... Gaži, brate, brejkima koji ima neko dobro. Budemo... Da, a? Ko je? Da. Ne znam, stvarno. Lapad. Ajde Lapad. Ne znam, gdje ti to? Ajde, tako. Lapad. Imamo još 5 sekundi. Idemo na crveni nešto. No! No 10, 100 dolara. Da mi mogu se uložiti vrati $1. A da, ja bi... I na profitu si Ja bi baš moram da ulažim $1, majke mi. Znači ovo 5 i 2. Mi smo tu redni. Idemo, sa srećom. Sad je evo malo, sad. Ajde. Sad, mislim pa uzelo ovako, udemo. Ok, molim te, Isuse, ako me čuješ, imaj milosti prema meni, molim te. Ako mi to, ću ti kupim čokoladu ako mi daš da pobedim ovu trku. I to novu veliku milku. Ovo je lik nisku kola. Oho, Geronimo! Ok. Oh my god. Ovo je skok. Ok, za sad sam ja prvi. Ovo je skok. Wow! Čekaj se, ono ti izvrnuo tamo. Ne znam gdje je on. Samo da te pogine. Ovaj pao. Da se pretvorili. Ovo ne vrši samo ubistvo. Sve sam. No! Fuck, what the fuck? Ne! Spravi. To. Koji sam bio car! Idi, bravo, idi. Ovo će mi su time nekako. Ne, A ne, on je upravo pao. Ok. Dok se oni snaje treba što mi ne. Da. Ok. Nisam nekako da mi ovdje piše prvo mjesto, okej? Nisam navikao. Nisam ja muđe, vrte. Sad ti spremno na košlag. Da. Ok, čuti sam. Evo, ja ću ti na... Pa, skači! Ok, gdje su oni? Ne znam. Koliko su daleko od mene? Ne znam, možda. Nebitno, ne gledaj ti za gledaj samo. Bravo. Dobro, evo ovaj plak ulazi. On se supali, on? Oh my god, čekaj šta je. Dakle, ispravi kola. Oh my... Ujelo, Ajde! Proposition 43. It's time for some Pogledaj. Gledaj, nikog se ne nije. Tako. A sad neće, a? Sad idemo na turo. Bravo. Zato mrzim. Pogledaj ovo! Spravi se. A može sigurno koliko znači Ne znam ovo znači. Ja, ovo ću kad su danje na bili smo prvi. To nam je uspeh. Ja i sad ću se spužili malo. O, će te vršiti. Zašto? Zašto si to radio? Pazi tu, koču. Pa te zašto čovjek to radio? Ok, idemo. O ne! Nemoj, molim te! Rockstar nateri ova glupa kola da se pokreni kako treba. Rockstar je sada... Ja sad je bukal imam neki problem, ja ću krim Rockstar i sve. Rockstar, ako... Jer to je ovdje što bio zadnji, sad je prvi, vodi na sreću. Isuse! Šta smo se mi dogovorili? Ćeš imam čokoladu, zapravo 2 čokolade. Ili čokolada uključi oči, ti jedeš. Kako ti stavili prvi, jedan? Jedan, da. On je govorio. Pa sam da, ako ne doživim neki mjesto. Da čokoladu. Lako ga stižemo. On je isto kao da Prvo te zbog, a ti ipak prošli. Recimo, direkt tamo, direkt ništa, da ti tako. Da, tako.
Mama moja. Mama. Ne, Rockstar, nemoj si idiot, Rockstar! There is no place like home. Idem ti, zašto su ovo izmislili? Ej, za malo. Drugi smo. Nice. Aaa. Rockstar je ti. Znate, bilo bi dobro da ovaj sam crk. Bolje si to. Jeste. Rockstar je ti. Znate, bilo bi dobro da ovaj sam crk. Bolje si to. Jeste. A ne, to je onaj zadnji. Ajde, ide! Ako ja... Je! Ubedili Koja smo! sreća, gledajte. Aj kako kažeš tako da ovaj cikne sad nema kao. Znate, Evo ga. to vi ste spali nekakve, ovaj laptop, a nije laptop. Nije. Ovo si imao sreću stvarno. A ti je sad Ili je on promašio nešto, ne znam, ja... Ne znam, ili baš smo ubistvo ili tako nešto, ovo me baš. To je taj što je bio. Znate, nije mogao da to hvati ili... Možemo da se nam hvati. Kako je živi? Evo živi gdje ovaj drugi. Ovaj drugi, gdje Ovaj drugi, on 100% skače, hoće da bio. Sasvim može. Koje su šanse? Ja mislim da je on crku zapravo. Jer je pisao Commit Suicide. E pa to. Da, ovo baš pisao Ovo da... neće dobijeti, Hoće. Neće dobijeti da naš prve. Neće. Može. Čekaj, ajde. Možeš ti to. Imaš ti to. Možeš ti to. Budi treće mjesto. Pa I ne Brandon može. Ford baš kad treba dođe ono kao Ne ga može on. završi igra. Ne može. Pogledaj. On ne može, on radi neke ruke. I uspjet ćemo. Ajde, uspij. Ej, zjebao se. Da nije to uradio, možda bi stigao. Da. Zjebao se. Aj bože. 15 GP, koliko smo para zaradili? 6000, Nice. RP. Oo. 1200. Je, sad ćemo moju pobedu. Ne znam Znači, šta si stavio ti? To je bilo strašno, ovo je kao stvarno se toliko pretiklo. Ja nisam bio toliko glup, ovo je bilo strašno. Majko, ovo je bilo. Svi smo lajkovali.